Ćao, ja sam Sanja, ovo je Lola i vi gledate Spirit. Danas sam pripremila jedan vrlo jednostavan recept, biće preukusno. Dakle, u pitanju je salata, vrlo laka salata za pravljanje. Sve što vidite oko mene, ovo šarenilo, to ćemo da ubacimo unutra. Volim da iseckam to na što sitnije komade, da bih u jednom zalogu imala što više različitih ukusa. Ubacujem namirnice. Hajde ovako. Stavljam paradajz. Iseckan paradajz, ako imate neki domaći, to bi bilo savršeno. Zelena salata, krastavac, paprika. Ovaj kukuruz možete da skuvate, možete da uzmete iz konzerve. I za kraj crveni luk. Kad smo ovo zdravlje stavili u jednu činiju, sljedeće što radimo, sečemo avokado. Možete ostaviti ovako da budu malo veći komadi, otprilike to ta neka veličina, a možete to i da isečete. Sljedeća stavka, limun. Balzamiko, ja volim malo više da ga stavim, i maslinovo ulje. Posolite. Stavila sam ga prvo ovako u veću neku času, da bi to što lakše mogla da promešam. Još ono što želim da dodam jeste peršun. Ovo je po želji, ja na primjer baš volim peršun u hrani. Prebacujemo u tanjir, dakle ćemo da jedemo. I za kraj tonus hleb iseckan na ovako kvadratiće. Malo ih pospijete od ozgo. Susam, lan. I ovo je najbrža salata na svetu, zaista preukusna. Nekim danima prosto osjećate se nekako teško i baš tim danima ja lično toliko poželim da jedem neku svežu salatu. Nikad ne možete pogrešiti kad je salata u pitanju. Ljudi, pogledajte Lolu kako se sunče. Ona mi je okrenula leđa, ne želim da se druži sam. Ej, mala. Ljudi, nadam se da se dopalo i ovo što smo vam danas najzve spremile. I pozivam vas da se subscribe-ujte na naš kanal. Lajkujte video i zapratite me na Instagramu. Ćao!